Kaže ovako, nacionalisto sa takvima kao što si ti, nestanak nam ne gine. Čini mi se da sa ovakvima koji danas nisu nacionalisti nam baš dosta dobro ide. Oh my God. Brat Miroslav Parović komotno može da pošalje SMS zahvalnosti svim svojim glasačima. Urađeno. Kada Miroslav Parović dobije manje glasova nego što je skupio potpisa, to je jasan znak da je promašio profesiju. Dobio sam više glasova nego što sam skupio potpisa. Jedini ste protiv kandidat Miroslav Parović koji je čestitao pobedu Vučiću. Čime ste se izdvojili od ostalih i pokazali šta je dostojanstvo? Pa ja smatram da u svakoj bitci, svakoj borbi, kada se ona završi, treba dostojanstveno priznati pre svega sebi šta si da ti u toj borbi uradio. Konkretno na ovim izborima ja sam pre svega sebi priznao da sam poražen. Fun fact, imam followera koliko i Miroslav Parović glasova na izborima. Lepo, imaš puno followera onda. Mislim da je Miroslav Parović moralni pobednik ovih izbora, uzeo je danas manje glasova nego ja fejvova. Iskreno da budem, ne znam šta su fejvovi, ali mislim da jesam moralni pobednik na izborima. Čovek je dobio 11.000 glasova, skupio 10.000 potpisa. Da ima države, u zatvoru bi završio kao prevarant. Pa mislim da ovo dovoljno govori samo za sebe. Miroslav Parović i Čeda Jovanović su u istoj ekipi. Možda im se pridruži i Čanak koji tvrdi da je se kandidovao kako AV nikada ne bi postao predsjednik. Pa ja zaista nemam ništa zajedničko ni sa Čedomirom Jovanovićem, ni sa Nenadom Čankom. Kao što sam više puta rekao, na izborima sam se kandidovao kako bih promovisao jednu drugačiju politiku, jedan drugačiji pogled na svet. Uveren sam, a to će vreme pokazati, da moje vreme tek dolazi. Oh no!